guest list. Just do your best, darling. Nasmešite se, naravno, ponedeljak večer, kada ljubavi moda kuca na vaša vrata, nasmešite se, oprostite životu i svetu što nisu savršeni. Večeras će biti opet jedna zanimljiva emisija. Prošla emisija u kojoj je gostovao doktor koji je u 24 godine završio medicinu sa prosečnom ocenom 10, baš je odjeknula i baš je i televizija Palma Plus, ja i autor ove emisije, dobio baš onako komplimente da postoje neki ljudi koje treba pozvati sa razlogom, pogotovo neki mladi ljudi. Obično se pojavljuju na raznim televizijama oni poznati iz nepoznatih razloga, kako ume da kaže autor ove emisije. Ja sam odlučila da vam večeras predstavim jednu mladu devojku koja ima samo 21 godinu i na trećoj godini je Fakulteta dramskih umetnosti, odsek menadžment i produkcija. Pre nego što vam je predstavim, moram da vam kažem da je ova emisija izazvala u meni razna neka lepa sećanja kako smo se upoznali na jednoj promociji kada mi je prišao njen otac Vojkan Nestorović i ja kažem, jao Vojkane, koliko se nismo videli, a Vojkan je bio najbolji drug moje ćerke. Oni su zajedno prošli mladost. Znate, onu rock scenu, išli zajedno na koncerte, družili se i njen tata je u stvari bio zaštitnik moje ćerke. E, onda sam upoznala Unu i ona mi je rekla da studira i da na njenom fakultetu, njen fakultet će da otvori neku radio stanicu ili neki YouTube, to ćemo da pričamo, i ona bi vodila jutarnji program, ali drugačiji jutarnji program, da ne budu samo neke crne vesti, nego lepe, i pozvala je mene da ja budem gost. Međutim, ja kada smo se dogovarali oko emisije, rekla sam, Una, ovo je za tebe vatreno krštenje. Una, dobroveče. Dobroveče. Kako si, Una? Dobra sam, odlično. Kako si, Una, i kako ćemo nas dve da pričamo? Ajde malo da pričamo. Ja kažem, razna su sećanja u meni, tu sam ti pokazala malo pre i onu knjigu pesama, raznih pesama od svih mogućih autora, kompozitora i pevača koji je tvoj tata skupljao i koji je poklonio mojoj ćerki, jer su oni zajedno slušali tu muziku. Una, rekla si na fakultetu, šta tebe u stvari interesuje? Koliko sam ja čula, htela bi i pozorište, i radio, i produkciju, i sve. I šta je ispalo? Šta će da ispadne od svega toga? Da, pun naziv našeg smera na fakultetu je menadžment i produkcija pozorišta, radija i kulture. Tako da nas je na klasi 15-oro i nas 15-oro možemo da se odlučimo za radio, pozorište, odnosno pozorišnu produkciju ili menadžment u kulturi. I ono što trenutno radimo ove godine je Flux Radio, koji radimo radio produkciju nedelju dana. Mi radimo to na našem sajtu, Flux sajtu. I svako od nas odluči koju će emisiju imati, radi produkciju i bira da li će voditi emisiju ili ne. Meni je to ove godine bio jutarnji program koji će se zvati Dobro jutro, lepo. Jel imaš želju da budeš, recimo, autor neke dobre emisije? Jel ti to neka želja, jel? Pa sada dok ovo radimo mi se jako dopalo i mislim da je to nešto što će samo još više da me zainteresuje posle ovog projekta
jer mi je jako uzbudljivo da ovo radimo i da se oprobam u tim vodama. A tebi je palo na pamet da ti ja budem gost, da tvoj jutarnji program izgleda drugačije. Kako si ga zamislila? Ja sam imala prvobitnu zamisao da jutarnji program bude jedan lep način da počnemo dan. Kao što ja kažem, nasmešite se, danas je divan dan, je li tako? Tako je, da imamo pozitivne misli, da slušamo lepu muziku, da razgovaramo onako kako bismo razgovarali, da sednemo na kafu, da popijemo, a ne da počinjemo dan nekim crnim mislima, da pričamo o vestima, o tome šta se desilo prethodnih par dana ili par meseci, i da na taj način podignemo energiju. Kako si se odlučila uopšte da upišeš taj fakultet? Jer ovaj baka ti je bila jedna intelektualka, setila sam se Ljilje Nestorović, sa kojom sam postala najbolja prijateljica, koja je napisala i knjigu pesama. Vojkan se sad bavi i produkcijama. Je li tako? Ne baš. On radi puno kreativnih poslova, najviše u sferi izdavaštva, knjige su u pitanju. Uvek je bio kreativan, a znaš čega sam se setila, u stvari se setila moja Ana kad sam rekla, znaš ko će da mi bude gost u emisiji, rekao Vojkanova ćerka, kaže Ana, počela se smeje, kaže ti znaš kako smo se mi upoznali u stvari? Kada oni su bili klinci, koliko su imali 7, 8, 9 godina, i jedno veče neko zvoni na naša vrata i pojavi se jedna gospođa sa jednim dečkom. Oni su se baš tad doselili preko puta moje kuće i ovako mi se obratila. Znate šta, vi ste poznata novinarka, ali moram da vam kažem da je vaša ćerka nevaspitana, jer bar 10 puta dnevno zvoni, kaže, na mojoj kapi. Jao, ja kažem, gospođo, kao izvinite, i Bog zna kako, neće više. I to je toliko slatko bilo. I posle smo Ljilje i ja postale najbolje prijateljice. Uvatila me neka nostalgija, jer više nema tih tog komšiluka. Mi smo, ona je vikala preko puta, ili smo baš preko puta, Ruška, kafa je gotova, znalo se da smo sedele, pile kafu, čitale poeziju, pričale neke pametne stvari. Ja kažem, koliko godina sam u ovoj kući, 7-8 godina, još nisam popila kafu sa nekim komšijom. Toliko smo se nešto otuđili, otuđili smo se, a i tvog tatu ću da izgradim, jer oni i Ana su bili nerazdvojni, on je bio nekako Anin anđeo čuvar. I ta u stvari tvoja želja, to je neka krv, neki geni koji valjda te teraju na tu vrstu umetnosti, da ne budeš neki ekonomista ili nešto drugo, nego baš to, jel? Jeste, sigurno ima toga. Pored toga što je nama tako u porodici, tako sam odrasla, ja sam počela od 4. godine da se bavim baletom. I tako rano sam se upoznala sa scenom, da nije baš sa pozorištem, ali sa scenom, sa tom baš predprodukcijom i produkcijom, i mislim da je i to mnogo uticalo da me zainteresuje za pozorišnu produkciju, a sa druge strane ovo što je kreativno, što je menadžment, mislim da to dolazi iz porodice. Da, ali ide jedno sa drugim. Ide jedno sa Počela drugim. Počela si da igraš balet i na kraju šta se dogodilo? Imaš svoju grupu, jel? Da, moje drugarice i ja imamo plesni klub u Beogradu koji se zove Dance Station. On ima 8 različitih lokacija na kojima mi radimo. Mi se družimo, inače prijateljice smo, i vodimo klub od 2016. godine. Jao, to je savršeno, a posle ću da te pitam, ja stalno mislim da treba što više tih plesnih škola, jer vi u stvari mladi uopšte ne znate da igrate tango, recimo. Da. A tango je pozivna ljubav, tango je neki dodir, tango, ja se sećam kad sam prvi put išla na igranku, jedva sam čekala da počne da se svira tango, da mi priđe dečko koji mi se dopada.
ali to je neko prošlo vreme, evo ti ideja da otvoriš, ja mislim da će biti mnogo ljudi koji bi bili zainteresovani baš tu vrstu plesa, jer ja stalno govorim čuveni film Miri žene sa Al Pacinom. Kad si gledala taj, nisi? Da, jesam. Jesi, kad on igra tango sa onom mladom devojkom, to je nešto prosto fantastično. Ajde pogledam ovaj mali prilog, Una i njena plesna grupa. Gledam ovu malu, pa koliko da deca imaju godine? Ja sam mislila su to neke odrasle već devojke, ali... Jesu i devojke, ali imamo i od 4 godine već na nastupima decu. One sve nauče, one sve znaju, snalaze se kao velike, obožavaju. Ja mislim da je ono što nas ističe negde kao klub, što smo mi stvarno porodica. I mislim da i deca i roditelji koji su kod nas osjećaju tu našu energiju, to naše prijateljstvo koje traje godinama i što mi svi znamo tu decu. I njihove roditelje, to je najvažnije. To mi se dopada i to je u stvari poruka svima. Toliko smo se otuđili, to ono što sam pričala malo pre, da je u stvari taj klub ne samo igra, nego i prijateljstvo, drugarstvo. Znači, znaš i roditelje te male dece. Roditelje znamo gde idu u školu, znamo kako im ide u školi, znamo s kime se druže, ako su se zaljubile. I mislim da treneri imaju tu posebnu konekciju sa decom i imaju uvid u neke stvari koje deca nisu toliko slobodne da kažu ni roditeljima, ni nastavnici u školi. I onda je trener uvek prva osoba koja sazna te neke zanimljive stvari iz njihovog života. Jel ti saznaješ nešto ti kao trener? Saznaješ sve. Jel voliš da razgovaraš, jer ti se deca otvaraju? Da saznajem sve. Mislim da najbliži odnos imamo možda sad sa tinejdžerkama koje su tu negde i nama bliže godinama, možemo da ih razumemo verovatno bolje. Dajete savete, jel? Dajemo im savete, pričamo... Da ne zastrane, da... Da, pričamo o prijateljstvima, pričamo o vrednostima koje su nama bitne, pričamo o tome kako provode slobodno vreme. One treniraju često još nešto pored plesa, to su jako vredna deca, to su pametna deca. I one su posvećene tome, mi izlazimo na takmičenja, one su 2 ili 3 puta mesečno, subotom ili nedeljom na takmičenjima, brinu se jedna o drugoj, pomažu jedna drugoj u plesu. A gde, na kojim lokacijama mogu ta deca da se prijave, gde se prijavljuju? Mi smo na Karaburmi, Novom Beogradu, Voždovcu, Vidikovcu, Mirjevu, Zvezdari, Centru. A gde ste na Zvezdari? Na Zvezdari smo u Mijedraga Petrovića Čkalje broj 1. Zato što sam ja Zvezdarka, mi smo i komšinice, moraš da me pozoveš, baš bih volela da vidim tu malu decu, prvo kako igraju i šta su u stvari... Šta ta deca u stvari žele igrajući? Jel ti se poveravaju da će da budu neke balerine, plesačice ili će da završe neke škole? Šta im ti savjetuješ? Pa ja mislim da mi kod njih baš pravimo jednu zdravu ambiciju da budu uspešne u tome što rade i čemu su se posvetile,
ali ono što sam primetila je da je njima ples svima ventil, one to rade zato što vole, zato što se one u tih sat i po vremena treninga izgube u tom svetu, izgube se u plesu, njima je to neki već rani beg od realnosti. One vole da plešu kod kuće, vole da pokažu roditeljima šta su novo smislile, vole kada imaju u školi neko takmičenje, talenat ili šta već rade, da smisle neku svoju koreografiju. Mi ih pustimo za novu godinu da same smisle sebi koreografiju. Jo, divno. Solo, svaka sebi. I da odigraju za roditelje na sceni, one to obožavaju, one se spremaju za to mesecima ranije, a onda u junu, početkom svakog juna, pravimo veliki koncert u Domu sindikata, gde igraju koreografije koje uvežbavaju cele godine, koje im naprave koreografi, igraju zajedno ceo tim i mislim da je to isto njima jako bitno da izgrade taj timski duh. Kako da ne se napuni Dom sindikata? Uvek svake godine. Uvek se napuni, jel? Svake godine. Evo, to je u stvari i dobra poruka roditeljima da deca treba svoje interesovanje i svoje slobodno vreme da provode na neki drugi način, a ne na ovaj najmoderniji sa telefonima kad krenu od malena da gledaju samo u telefone i da taj u stvari ples, iz tog plesa izlazi njihova ličnost. Kad si ti počela da si upisala fakultet, pa onda balet? Ne, ja sam od četvrte godine do danas nisam prestajala da se bavim plesom ni u jednom trenutku. I koliko ti, u čemu ti to pomaže? Da iskoristiš slobodno vreme na pametan način, jel? Naravno, meni je ples mnogo pomogao da se oslobodim, da steknem lepa prijateljstva. Mislim da je trenutno sva moja prijateljstva su negde povezana sa plesom. Uvelo me je u to da danas to radim. Nešto što sam mnogo volela, što mi je bio hobi i sada mi postaje polako posao i mislim da nema ništa lepše što sam ja mogla da dobijem. I fakultet i to zajedno funkcioniše? Zajedno funkcioniše. Meni je to, koliko god vremena da provedem na fakultetu taj dan, kada dođem u salu, meni dan počinje iz početka. Ne postoji umor tog trenutka kada ja uđem u salu, kad mi dođe moja deca. I ako mi je bio loš dan, tu se sve resetuje i kreće od nula. Deca su slatka i deca su ukras sveta i to je stvarno velika poruka da decu treba usmeriti u tom pravom smislu. Našla mi se u stvari iz cele priče najviše dopalo što se vi treneri prema deci ponašate kao vaspitači, jel? Tako je. Tako je, mi svake godine idemo 7 dana na pripreme sa decom, provodimo tih 7 dana sa njima, imamo malo intenzivnije treninge da se spremimo za sezonu, ali deca obožavaju pripreme zato što to vreme provedu zajedno, druže se, malo je drugačiji ritam nego u Beogradu. A gde ih vodiš? Pa svake godine biramo drugo mesto, idemo po Srbiji, upoznaju se, na primjer ako idemo na Divči barem i šetamo se njima, pravimo mini izlete. Morat ćete i u Jagodinu da dođete kad bude proleće. Jagodina je stvarno fantastična sa tim akvaparkom, sa zoološkim vrtom, sigurno bi deca uživala. Sigurno. Sigurno. E, a sad ću ja tebi da pustim jednu božanstvenu damu, jednu božanstvenu pesmu koja opet ima veze i sa džezom i sa ovim. Nažalost, Tina Turner više nema, ali ona je u tim ludim preko 70-ih godina. Znaš, kad te neko pita koliko imaš godina, niko Tinu Turner kad izađe na scenu i krene da igra onako savršeno, ne pita je u mini suknji, ne pita je koliko ima godina. Kod nas je to prvo pitanje. Izvinite, koliko godina imate vi? E sada ću ti pustim moj omiljeni spot i moju omiljenu pesmu Tina Turner i Simple the Best. Ajde da pogledamo pa da nastavimo priču. Thank you.
Nadam se da ste uživali, kao što smo nas dve uživale. Kakav glas, kakva žena, kakav stas, kakav spot. A? Prelepo. To možeš ja da puštaš ponekad tvojim učenicima. Puštamo često, radimo koreografiju uz njene pesme. Ima i ona božanstvena, ne znam da li se zove True Love, sa Erosom Ramazotijem, Tina Turner, i ona je... Bila i ostaće za uvek Tina Turner sa svojim izgledom, sa svojim glasom, a ovaj spot je napravljen sa onim konjem, sa onim nogama, koliko poruka ima. Nadam se da ste i vi uživali. Una i ja smo uživale i evo ti ideja da svojim učenicima ponekad pustiš ovaj spot. E sad, Una, ja sam došla na fakultet kod tebe, došla sam u tvoju emisiju, koja se, jel se zove nekako? Dobro jutro, lepotice. O, pa uzela si mi. A. Da, pa ja sam vas zato zvala da dođete. Dobro jutro, lepotice. To je već postala mantra. Znači, ti si od mene uzela moju rečenicu. Ja sam došla kod tebe u emisiju Dobro jutro, lepotice. Ajde, ja sam ti gost. Predstavi me i postavi mi neko pitanje. Dobro jutro. Dobro jutro. Sa nama je danas Ruška Jakić. Rušku smo pozvali zato što je Ruška inspiracija za naš jutarnji program na Flux radiju. I doveli smo je zato što je ona prva osoba na koju smo pomislili kada smo rekli pozitivna energija. Dobro. Ja bih voljela da vas pitam, pošto je tema našeg ovogodišnjeg fluksa retrofuturizam, i ako govorimo o Beogradu, ja bih voljela da mi kažete da li je vama Beograd više retro ili futuristički i kakav je Beograd bio nekada kada ste vi najaktivnije se bavili novinarstvom, a kako ga doživljavate danas? Da, ja u stvari, odlično ti je pitanje. Prvo što sam Beograđanka i u stvari sam Ruška Zvezdarka i mangup beogradske kaldrme. To svi znaju. A bila sam i Ruška Gacurka, jer je moj burazer gajio golubove i onda je bio Branko Gacura i ja sam bila Ruška Gacurka. Mogu da ti kažem da patim za tim Beogradom, za tim retro Beogradom, za tim Beogradom koji je nekad disao i mirisao i na ljubav, i na modu, i na druženje,
Kad sam se ja zaposlila, imala sam 17 godina u politici, bio je onaj bermudski trougao, čuvene tri kafane, Šumatovac, pod Lipom i još jedna Grmeč, gde smo se svi skupljali i gde smo se svi družili. Sada se Beograd pretvorio kao da su se pravi Beograđani negde izgubili ili su zatvorili svoja vrata i ustupili mesto, a Beograd je široke ruke primio sve ljude, međutim, ti ljudi nisu poprimili naše navike. Znači, hoću taj retro Beograd koji je disao i mirisao na ljubav i modu. Hoću taj Beograd kad smo se družili, kad smo se udvarali, kad smo išli na igranke, kada se svirao tango i kada je Poljubac za laku noć bio mnogo erotičniji nego probuditi se sa strancem u noći. Imaš li još neko pitanje? Imam, može. Moje pitanje je kada biste vi danas u 2024. godini imali 21 godinu, da li biste sve uradili isto kao što jeste i kako biste se oblačili, koji bi bio vaš izbor buduće karijere, vaših studija, gde biste izlazili na kafu? Znaš šta, kada se ja vratim na svoju 21, rekla sam ti, zaposlila sam se kad sam imala 17 godina i to u politici i tu sam završila dva fakulteta. Uvek sam bila drugačija, uvek sam bila svoja. I sad kada bi se vratila u to vreme, opet bi bila ovo što jesam, ja Ruška, dobro jutro lepotice. Potpuno je, kažem, i garderoba koju ja nosim je u stvari samo pomoćno sredstvo. Meni je služi kao pomoćno sredstvo da izrazim svoju ličnost, svoj karakter, svoju harizmu. I tako sam i došla na televiziju kad mi je Bane Vukašinović rekao ti imaš tas, imaš glas, imaš karizmu i treba da se baviš sa televizijom. Ništa ne bi promenila s tim što bi sad na ovom mestu nekada sam htela da budem u pravu, sad hoću da budem srećna. I za to vreme sam naučila mnogo i možda bi drugačije koračala kroz život, ali ne bi ništa menjala. Uživala sam u svojoj mladosti, u udvaranjima, u prijateljstvima. Evo, sa Ljiljanom Nestorović sam bila najbolja prijateljica. Prema tome, hoću da se vrati taj miris tog lepog Beograda koga smo zaboravili. Dobro, a kada smo pričali o medijima, rekli ste da znate da ste sada na društvenim mrežama vrlo popularni i zanima me šta mislite o tome šta su mediji bili nekada i šta su sad i šta vidite kao dobre i loše strane društvenih medija koje su... Odlično pitanje, pošto ćeš se baviti produkcijom i medijima, sigurno jesi izabrala taj fakultet, hoću da ti kažem da su mediji nekada bili jedan ozbiljan. Ti da postaneš novinar, morao si da prođeš mnoge škole. Danas si poznat iz nepoznatih razloga, pojavljuješ se, ja to zovem kao zvezde padalice. Novinarstvo se uči, novinarstvo je ozbiljan posao. Ozbiljan posao, a svi oni koji su odrasli u tom vremenu novinarstva, u vremenu politike, kada su bili najbolji svetski novinari od Miroslava Radočića, Saše Nenadovića, Leona Davića, od kojih sam ja učila se novinarstvu. Danas ne postoji, u novinarstvu ne postoji lektor. U novinarstvu ne postoji informacija, mora da bude tačna. Znači, danas je u Beogradu osvanula kiša. To je informacija. E sad, moj komentar je drugačiji. Informacija mora da bude tačna. A komentar da li ja volim kišu, da li ne volim kišu, da li će me kiša sprečiti da negde izađem ili ne, to su već druge stvari. To više u novinarstvu ne postoji. I ja stalno težim da se vrate ti učitelji. Meni je veliki učitelj, prvo bila politika, drugo, kad sam
došao na televiziju Bane Vukašinović, koji me je stvarno naučio šta je živa emisija i koliko jedan sekund na televiziji kad nemaš šta da kažeš izgleda kao večnost. Unice, mnogo si lepa pitanja mi postavili. Imaš još nešto? Ja bih da ostavimo druga pitanja. Onda druga pitanja kada ti ja budem gostuje u emisiji koja će se zvati Dobro jutro, lepotice. Dobro jutro, može i laku noć. Može i, no, ja u stvari želim da napravim noćni razgovor. Naša noć je u stvari najduža. Noću si najusamljeniji, noću te uvek najviše boli, noću nemaš s kim da pričaš. I u stvari, evo ti ideja za jednu radio emisiju koja bi se zvala Mali noćni razgovori, u kojoj bi se dovodila, svirala dobra muzika, muzika za usamljene, muzika za zaljubljene, onda recimo da psihoterapeut neki da bude, astrolog i tako. Ti mali noćni razgovori su jako dobri, evo ti ideja da je umesto i jutarnji i večernji program. Jel voliš poeziju? Volim poeziju. Pošto ti je baka bila, napisala knjigu i u stvari ona ti je i dala ime. Jel to kroz tu reku Unu koju je ona obožavala, mnogo je suza proteklo u toj njenoj knjizi koja se zove Pripadanje. Šta voliš, naše pesnike ili da li se baviš Antićem, Rakićem, Dučićem? Pa ja više volim poeziju ovako, što je toliko klasično za mlade, površno. I uvek mislim da ne mogu dovoljno dobro da je razumem i trudim se i da pročitam više puta, da shvatim šta je zapravo neko hteo da kaže i koju emociju želeo da stavi u pesmu. A koliko imamo divnih, pa recimo Mika Antić, njegova nezaboravna pesma, je u stvari pesma iz koje možeš da naučiš mnogo. Ja sam s tvojom bakom uvek sedela, ona mi je čitala svoje pesme, a ona je volela da ja recitujem, sam ja od svog oca to nasledila, on se družio s Dučićem, Rakićem. I sad ću da pustim, možda nas ona, ja kažem, kad neko ode tamo izvan planeta, možda nas gleda i možda će pustiti i neku suzu i na Unu i na Rušku. Znaš koju je pesmu ona najviše volela? Disovu pesmu Možda spava. Ajde da saslušamo tu pesmu i da se setimo i tvoje bake i njenih suza. Slušamo Disovu pesmu Možda spava sa očima iznad svakog zla. Možda spava. Vladislav Petković Dis. Možda spava. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. Pesmu jednu u snu što sam svu noć slušao. Da je čujem uzalud sam danas kušao. Kao da je pesma bila sreća moja sva. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao za buđenja moć i da zemlji treba sunca, jutra i zore, da u danu gube zvezde bele odore, bledi mesec da se kreće u umrlu noć. U snu svome nisam znao za buđenja moć. Ja sad jedva mogu znati da ima dok san i u njemu oči neke. Nebo nečije, neko lice, ne znam kakvo, možda dečije. Staru pesmu, stare zvezde, neki stari dan, ja sad jedva mogu znati da ima doh san. Ne sećam se ničeg više, ni očiju tih, kao da je san mi ceo bio od pene. Ili te oči da su moja duša van mene. Ni arije, ni sveg drugog što ja noćas snih, ne sećam se ničeg više, ni očiju tih. Ali slutim, a slutiti još jedino znam. Ja sad slutim za te oči, da su baš one, što me čudno po životu vode i gone, u snu dođu da me vide šta li radim sam. Ali slutim,
a slutiti još jedino znam. Da me vide, dođu oči, i ja vidim tad i te oči, i tu ljubav, i taj put sreće, njene oči, njeno lice, njeno proleće. U snu vidim, ali ne znam što ne vidim sad. Da me vide, dođu oči, i ja vidim tad njenu glavu, s krunom kose i u kosi cvet, i njen pogled što me gleda kao iz cveća, što me gleda, što mi kaže da me osjeća, što mi brižno pruža odmor i nežnosti svet, njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Ne znam mesto na kom živi ili počiva. Ne znam zašto nju i san mi java pokriva. Možda spava i grob tužno neguje joj stas. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Možda spava sa očima izvan svakog zla, izvan stvari, iluzija, izvan života, i s njom spava neviđena njena lepota. Možda živi i doći će posle ovog sna. Možda spava sa očima izvan svakog zla. Jao, kakva pesma, a? Možda spava sa očima iznad svakog zla. Možda spava. Veruješ u snove? Pa verujem. Mislim da negde sve što mi zamislimo, sve što je produkt naše mašte i mozga je s nekim razlogom. Sad mi je palo na pamet. Možda spava sa očima iznad svakog zla, možda sanja i doći će posle ovog sna. Ako veruješ u snove, ne ono što možda sanjaš, imaš neke svoje snove ili imaš neke svoje snove koje želiš da ostvariš. Koliko ima želje u tebi da nešto uradiš u životu, da budeš ti, baš ti? Ima mnogo. Mislim da su to različite želje. Mislim da je jedan deo dugo bio vezan za tu plesnu karijeru i da je to nešto što je sada ostvareno, da je trenutno to nešto što je ljubav, nešto što je budućnost u tom smislu. Na drugom mestu karijera, jer meni je ipak negde porodica i ljubav nešto što mi je ispred karijere uvek. Ali hoćeš da ostvariš karijeru, a još nisi sigurna čemu ćeš baš da se odlučiš. Tako je, da. Mislim da će to vremenom mi se nekako jasno pokazati šta je to što želim. Koju muziku voliš ti da slušaš? Jel voliš muziku koju je tvoj otac i moja ćerka koji su slušali? Da, volim. Ja sam odrasla uz tu muziku, uz XU, to slušam svako jutro, svaki dan. Volim stranu pop muziku, to najčešće i slušam sa decom na treningu, ali ovako u slobodno vreme to su neke balade, nešto što je nežno, što je ljubavno. Da, to si nasledila od svog oca koji je napisao, kažem ti, u stvari spojio tu neku muziku koja nas vraća, opet ti kažem, na taj jedan Beograd koji je disao i mirisao i na dobru muziku i na ljubav i na modu i na sve to. A sad sam se setila kako sam rekla kako je tvoj otac pustio moju ćerku posle tog koncerta, ne znam da li je bilo bijelo dugme ili je bila crvena jabuka ili tako neki orkestar, kada sam ga grdila najstrašnije što se Ana izgubila, i Vojkan došao kući u 12, a Ana negde u 4 ujutru. E sad, Una, skoro smo potrošili jedan sat, ajde sad
se obrati kameri, obrati se mladim ljudima sa nekom tvojom porukom. Reci im nešto lepo, optimistički, daj im nade da ima budućnosti i da ovoj našoj lepoj zemlji Srbiji može čovek da uspe samo ako želi. Ja mislim da bi moja poruka svima, ne samo mladima, bila da naučimo da volimo. Da naučimo da volimo sebe, da naučimo da volimo druge. A, ti si slušala mene. Da naučimo da volimo ono što radimo. Voleti sebe, normalno. Da naučimo da volimo ono što radimo i kada bismo svi naučili da volimo, mislim da bi sve bilo mnogo lepše. Da. A mi smo tu, u stvari, i televizija Palma Plus i emisija Ljubav i moda. Stalno da vas podsjetimo šta to beše ljubav. Sigurno. U ovim emisijama se uvek šalju dobre poruke i meni je drago što su počeli mladi da kapiraju, vole da se slikaju sa mnom, znači da su počeli da... Svi smo željni ljubavi, ali smo se nekako otuđili, ajde da se dogovorimo da ova planeta jednog dana zaista postane mesto ljubavi, da zaboravimo na mržnju, zlobu, ljubomoru, da nas zaboravimo na ratove, na nemaštine, na sve, nego da budemo, što rekao patrijarh Pavle, prvo dobri ljudi, a drugo da stvarno posetimo ceo svet šta to beše ljubav. Na kraju sam htela, ali sam me često puštala, pošto si rekla da voliš Olivera Dragojevića, ja ga obožavam, i u stvari ta njegova pesma postoje te tima šta to veše ljubav i makar na tren biti zaljubljen. Koliko je u stvari u tom trenu koji nekad može da bude večniji i dugovečniji od večnosti važno da budemo zaljubljeni, ali ja sam se odlučila na jednu drugu pesmu, a pesma se zove Trag u beskraju. Znaš tu pesmu? Da, volim tu pesmu. Da ti vidim trag u beskraju. Kako je lepo da vam neko kaže da bi voleo da vam vidi trag u beskraju. Una, eto, je li bolelo? Nije bolelo? Nije. Nije bolelo. Jesi se lepo osjećala? Jesam. No, nadam se da ću i ja kad budem bila gost kod tebe, dobro jutro, lepotice, isto tako lepo da se osjećam. Šta vama da kažem? Vi vrlo dobro znate šta ću da vam kažem. Da život nema reprizu, da ova emisija ima reprizu sutra u 16 časova, da volite život, da živite ovaj dan kao da vam je poslednji i da uvek izgovorite ako nešto nećete da uradite pa da odlažete moju čuvenu rečenicu kada, ako ne sada. Kada, ako ne sada, želimo vam Una i ja prijatno veče, otvorite prozore, poželite, zahvalite se Gospodu Bogu što ste živi i zdravi. I neko će vam možda reći, ako ste usamljeni, da bi voleo da vam vidi trag u beskraju. Prijatno večer. Kroz pismo udajine i da oću i da smijem ne bi moga skupi svu lipotu života niti suze ovog svijeta sve bi da da si tu bar jedan tren da vično ti pratim tragu bez kraju sve bi da da si tu kaj nekad gledam nebo tražim gradove u noći
Gdje smo podno zvizda, zori krani, rumen si ja, jutro moje, gdje si sad? Sve bi da, da si tu, bare jedan tren da vičnost bude, da ti pratim tragu bez kraju. Sve bi da, da si tu. Mi smo dili je kraj, si tu, bare jedan tren da vičnost bude, da ti pratim tragu bez kraju, sve bi da da si tu. Pismo tajno koja diše, ovu mrižu šta me vuče u tamne dubine, sve kroz pismo u daljine. Models, guest list, just do your best, darling. Salmon and nibbly things. Oh, whatever, sweet. All right, we'll finish off the balloon.